I naravno, šta radi ego? Ego čini da se ljudi još više glupiraju. Neko je prosledio moj prethodni video snimak Aci i naravno, to je bilo katastrofa, kao što možete da vidite. Stigla je i reakcija. Naravno, sakrivena u nekim tamo jadnim grupicama. Čovek koji ne sme da izađe na crtu jednom klincu neobrazovanom Bojanu, ne propušta da se busa u grudi i kurči pred neobrazovanim ljudima koji u njega gledaju kao nekakav autoritet. Nema to veze. Naziva me Šabanom. A nakon toga kaže da nikad ne bi ateistu nazvao glupim, ali Šabanom to je okej. To je manja uvreda nego da je glup. Naravno, kaže, nisam samo ja glup, glup je i Sveti Avgustin i ne ume da razmišlja. Avgustin je živeo u 4. veku, Aleksandre. Ti živiš u 21. barem po kalendaru. Po načinu razmišljanja i ti si nego u 4. veku. Tako da, to je jedna stvar. Ali porediti sebe sa nekim koji žive u 4. veku je više nego jadno. Da, Avgustin je pogrešio kad je napisao to što je napisao i vrlo je moguće da je napravio još neke druge greške. Ali to ne znači da je glup u 4. veku. Možda jeste bio glup, ne znam. Ne želim da ulazim u to. Ali je jadno porediti se sa nekim koji žive u 4. veku. Jadno. Ali to smo od tebi očekivali. Nego mi da vidimo konkretno ove odgovore. Kaže da su moje tvrdnje samo tvrdnje. I da ništa dokazao nisam. Da. Ispravno razmišljanje mora zaključak imati i ateizam. To je moja dogma. Pri čemu Aca upravo pokazuje da nema pojma šta je ateizam. Iako je milion puta objašnjeno i na engleskom, i na srpskom, i na mnogim drugim jezicima. Iako je banalno jednostavno, tebi neko ko je na nivou Dawkinsa trebalo da bude sposoban da spoji prefiks a, koji znači ne, sa nastavkom koji god da sledi. Pa da zna da je ateizam samo neverovanje da postoji Bog. Nije tvrdnja, već je odbijanje tvrdnje. Neko ko je toliko dobar filozof da uporno ili ne shvata razliku između ne prihvatam tu tvrdnju i tvrdim suprotno, je ili najgori filozof na svetu, dakle glup, ili bezobrazno i namerno laže, jer ne želi da prizna da zna razliku između te dve veoma različite stvari. Dakle, ispravno razmišljanje apsolutno, nužno i jedino može da vodi u ateizam. Ateizam je jedini naučno, logički, validan zaključak po pitanju Boga. S obzirom na to da ne postoji ni najmanji dokaz da postoji bilo šta nadprirodno, a kamoli nešto specifično u tom nadprirodnom, Bog, Sveti Kasper, Džibas i ostala kompanija, njih 3 u 1, 1 u 3, svejedno, jedini zaključak je da se ta tvrdnja odbija i da se u nju ne veruje. Dok se ne pojavi najmanji dokaz da to može uopšte da bude tačno. A sve dok takvog dokaza nema, ateizam, neverovanje u te glupe tvrdnje, je jedini logički validan zaključak. Ovo nije bila tvrdnja, ovo je bilo obrazloženje. Jedan filozof bi i to trebalo da zna, kad ne bi bio glup. Primetba, bla, bla, bla. Da, naravno, skretanje sa teme. Formalno, logički i ispravan, bla, bla, bla. Naravno, ako su mu premise pogrešne, da je formalno, logički ispravan zaključak
ne mora da bude istinit. Uopšte nije poenta cele prethodne priče, ali kritičko mišljenje je srž nauke, pa znamo koliko smo sad imali pogrešnih zaključaka. Upravo u tome je i poenta. Ti ljudi koji su pravili greške nisu kritički razmišljali ili su, ako već hoćemo toliko da skrećemo s teme, imali pogrešne premise, ali to je mnogo manje verovatno. Greška upravo znači da nije bilo kritičkog mišljenja u pitanju. To je upravo poenta. Znači, nakon gledanja videa u kome sam jasno objasnio da ako imaš pogrešan zaključak, to nije kritičko mišljenje, ti onda ponavljaš i oni su koji su kritički mislili u nauci su pravili greške. Ja ne znam koliko glup čovjek mora da bude, jer tebi treba da se crta, znači blog 5 da uzmem pa da crtam. Kada neko ne razmišlja ispravno, to nije kritičko razmišljanje. Može neko da mu prevede ovo na staroruski ili staroslovenski ili kada neko ne razmišlja ispravno njegovo kritičko mišljenje, to nije. Je li ovako bolje? Možda ne znam, kako ti prevede, možda grčki, ne znam grčki. Efharisto, paragalo, ne znam dalje. Znači, i onda, posle takvog objašnjavanja, on ponovi istu glupost, ponovo se vraćamo na dve mogućnosti. Ili je glup, ili namerno laže, zato što mora da laže. Zato što je investirao ceo svoj život u apsolutno banalnu budalaštinu, od toga živi i mora da laže. Sad, kako on živi sa činjenicom da zlostavlja nedužnu decu, psihički, ja to ne znam i neću da ulazim u to. To je njegov problem kao čoveka i kao osobe. Da se mi vratimo na najvažniji deo, da skratimo ovaj video. Dosta smo se zezali. Samo da vidim, da zoomiramo. I onda je razlika među mene i Peđe sledeća. Ja nikada ateistu neću nazvati glupim. Tada! To je screenshot. Aleksandar Milojkov na forumu Pouke kaže: to što je on mali ružan glup i sa govornom manom, bla bla bla. Tu direktno govori o ateisti. Kako beše? Ja nikada ateistu neću nazvati glupim. Tada! To što je on mali, ružan i glup. Ja ću nazvati glupu osobu glupom. Kada neko lupa gluposti, ja ću reći da lupa gluposti. Ti, Aco, lupaš gluposti. Nevjerojatno si bezobrazan, nevaspitan, jadan. Žao mi je, ali jadan si sada već. Šaban ti baba. A to što si ti glup je samo tvoj problem. Ja nisam za to kriv. Ja te nisam terao da se kurčiš i praviš prepametan. Ali sve to vrlo lako ti možeš da uništiš. Možeš da dokažeš da si ti pametan na nivou Dawkinsa, a da smo mi svi glupi. Jer eto mi stavljamo jednog neobrazovanog balavog klinca, Bojana Dragićevića, neobrazovan je klinac, on je balav, on nema pojma čak. I mi stavljamo tako jednog neobrazovanog balavog klinca ispred svih nas. I on se nudi da ga ti naučiš pameti. I da ti objasniš kako su to vera i ateizam, samo da citiram direktno, na istim epistemološkim postavkama. Ti, na nivou Dawkinsa, bi vrlo lako mogao jednom neobrazovanom balavom klincu, koji nema pojma, da objasniš kako je to tačno. Dobro, ja sam to sad na početku video snimka objasnio da nije i uništio, ali zanemarit ćemo to. Uvek mi lako možemo da zanemarimo sve. Vi kad verite, pogotovo vi teolozi, vi volite da zanemarujete tako neke činjenice i dokaze koje im se ne sviđaju. Tako da zanemarit ćemo ovaj video i početak, zaboravit ćemo da sam ja rekao to što sam rekao. Balavi neobrazovani klinac Bojan Dragićević se nudio da civilizovano, da ga ti naučiš, da imate formalnu debaciju ti kao ozbiljan filozof i teolog, jeste, njega kao balavog neobrazovanog klinca, da obrišeš pato sa njim epistemološki i da ga prevedeš,
preko eksplanatorne praznine, praznine, nebitno, praznine, ali i da uništiš ateizam pred svima, ali za to su potrebna muda, a ti ih nemaš.